Prvo moram da kažem da je postupak pred poverenikom skoro okončan. Zadnjim dopisom koji sam primio juče u kancelariji, za koji sada pre nego što budem rekao šta tačno znači, za mene predstavlja slom pravne države. Zašto je to tako? Prvo, jedna stvar koja predstavlja čistu satisfakciju za mene kao advokata i za vas, za nekoga koji ste uopšte pokrenuli ovo pitanje, to je da je obaveštenjem poverenika utvrđeno da fudbalski klub Radnički nije postupio po obaveznom uputstvu poverenika da taj ugovor dostavi. Šta u tom ugovoru piše, mi sad samo možemo da nagađamo. Ali znači, poverenik je konstatovao da to nije dostavljeno. Izvinite, poverenik je reagovao i na onaj deo gde su oni zacrnili ono što je najvažnije, tako je, tako koliko je para. Ja sam ranije već objašnjavao da s obzirom da se radi o fudbalskom klubu koji se 90 i nešto posto para finansira iz budžeta. Dobili smo potvrdu. Znači, to je moralo da bude javno. I to ne može da se zamaskira time da se radi o ugovoru sa privatnim klubom. Privatnom klubu svaka čast. On može svoje privatne poslove da radi, ali kada se radi sa budžetskim korisnicima, stvar mora da bude transparentna. I vi ste tu kao, pre svega, novinar, kao jedan medij, pokrenuli jedan posao od opšteg javnog interesa. Znači, ovde se ne radi o privatnom interesu, po meni, radi se o javnom interesu da se sazna neka istina. Da stavimo sada na stranu što ste vi zaljubljenik u fudbal i što godinama pratite Radnički i tako dalje, ali govorimo o poslu. Nažalost, u zadnjem, predzadnjem pasusu ovog dopisa poverenika, po meni, zašto sam rekao slom pravne države, navedeno je da su se svi nadležni organi koji bi trebali da sprovedu postupak izricanja novčane kazne, pa je navedeno osnovni sudovi prema stavu Vrhovnog kasacionog suda, poreska uprava, Narodna banka, prekršajni sudovi i komora javnih izvršitelja izjasnili da nisu nadležni za sprovođenje ovog izvršenja. Zbog toga je poverenik, znači, u skladu opet sa zakonom, dostavio vladi njegov zaključak, koja bi trebala, znači, sada da se izjasni i da obezbedi izvršenje poverenika. Sad sam vam doslovce pročitao šta ovde piše. Mislim, jedan aspekt je pravna tragedija da uopšte u zemlji dođe do toga da jedan državni organ u jednom dopisu stavi po znacima navoda reči nisu nadležni za sudove, poresku upravu. Znači, da ih je citirao. Znači, i njega je sramota da nisu nadležni, to je očigledno. I sada, opet kažem, ceo posao se tog poverenika se obesmislio ovom konstatacijom. Na prvoj godini prava se uči, imate dispoziciju, šta je dispozicija, neka norma šta se ne sme, i da bi se to sprovelo, potrebna je sankcija. Tako je u svakoj normalnoj zemlji. U ovom slučaju, znači, traži se nešto, utvrdi se da nije u redu i novčana kazna stoji nad glavom. I svako zna da mora da postupi. Na ovakav način, praktično sada svaku informaciju od javnog značaja, s obzirom da sam ovo pročitao i da se zna, jednostavno može da kaže baš me briga, ne mogu mi ništa. Da li to znači da je obesmišljen rad poverenika? Pa, na osnovu ovog dopisa to apsolutno nedvosmisleno kaže. Jer ako on svoje rešenje ne može, ne postoji pravni put kako da svoje rešenje sprovede, znači, apsolutno je iluzorno bilo šta da on radi. Zašto on postoji? Ako on nešto što je, znači, u nekom svom postupku, prema zakonu utvrdio, svi se izjasne, meni to izgleda kao bojkot, znači, ovih organa koji ne žele da sprovedu, znači, izvršenje.